Jesi bacio blato? Nisam pokušao sam da nešto neću. Koji sto tri poliva, to se meni dešava, ne mogu da veriš. To se meni privatno nikad ne dešava. Ni meni. Najgore sve mi se desi. Ajde, nadaj blato, brodiš više ili neće? Sve mi najgore sve se desi. Jovana, ja nisam otišla kod nje u stan, kad smo se upoznala, vraćala te poti koje je ona prizna. Ono ti su se bolno, Yeah,
šećer je odlično. Čula? A? Šećer je odlično. Šećer je odlično. Na to? Hoćeš? Četiri, ti bi ja. Četiri, odavde. Ko? Ja. Se prodaju za mnom. Ti to znaš, što si to? Marija, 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 lepo ti kažem da čutiš. Ali ne moš meni da kaže nekome se lijepo čurame. Ti moj Marija, da daje sebi pravo. Marija, meni je bitno ovo. Marija, meni je bitno. Marija, muž mi spava, tiše malo. Čuti malo. Ovde kod ti. Marija, situacije. Kako? Čuti. Evo se sam čuti. Evo se čuti. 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 Ne, moja baba je došla i upala ti ja. Pa da je spala. Nije čekala, neće mogu ti život zemiš. Šta ićeš? Neće mogu ti život. Ti mu, ti ćeš mu gledati njegov svakako. Da, da, kaže mi, evo, sad ti kažem pravo. Ali ja sam, mi sad vidim. Marija, Marija. Da, ali za ovo. Marija. Što ću ti? Marija. Čuti. Mogu ti došli sa takav prizor. Šta se dešava? Kako ti kažu, čuti, to je to, šta ćeš da radiš, šta ćeš da radiš, čuti. Ti kažu, moj to ne neko čuti. Neću, neću. Ako ti kažu, šta ću da kažu? Sad neću više. Ti kažu, sad neću više. Ne ulazi, sad neću više. Nećeš. Neću. Nećeš, onda reka ti. Kažu, Marija, znaš što si rekla, to je to. Neće, neće više na reka. Ako budu rekli, ako budu rekli. Da, iskulirat ću. Ćeš iskulirati. Kaže, to je prošlo. Čutiš, ja ti kažem. Ćeš iskulirati. Ne, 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 više. Prš mi je očveko. Ali, nadeš da je struo sa čovjekom ponovo. Ljubav ti nije kao pošao. Ja, ajmo. Laka noć, ljudi moji. Lepo je vazduh. Pa što se naosio da je otvoren broj? Meni baš prija. Ne, baš je dobro. Ja uveče kući, kad god ležem, otvorim. Lako kad god leže kući, pa lako noć. Prdne ko Mića u jedno 5-6. E, Mića prdi od kikirikija. Nisam uzeo kikirikija negdje tako. E, pa zato ne prdiš ovaj jedan. Mićo, molim. Lako noć. Lako noć ima. Sve vas volim. Kak je ti vrste deterdženta pila? E, dok je Mića bio za stola, mene je išlo. Posle kad